zaboravi na onu majicu koju sam ti rekla da uzmeš. Znam da znaš, ali jako sam nervozna i želim da moj spoj s Markom bude savršen. Dobro, pusa, bak. Fran! S kim to izlaziš? Ne tičete se. O, kako si zla! Samo sam malo znatiželjna, zar ne, Nat? Da, naravno. Tko je sretnik? Onaj dečko s karaoka, kako se zvao? Nemoj se sramiti, vi ste sladak par. Fran, mogu ti posuditi što god želiš od moje odjeće i ako želiš mogu ti dati broj svog frizera. Reci mu da sam te ja poslala, bit ćeš prekrasna. A učinila bi to za mene? Naravno, Fran, čemu služe prijatelji? Hvala. Čekaj, znači, ti izlaziš s Markom? Da, jako sam nervozna. Umjetnost! Prijateljice, bilo mi je genijalno s Markom. Divan je. Mislim da sam pronašla svog princa. Osim toga, kad me pogleda u oči, kao da zna što mislim, shvaćaš? Dala sam mu svoj broj, kućni broj od studija da me može pronaći, tvoj broj i od vilu ako smo zajedno. Nije me još zvao, a da ja njega zovem. Ostavila sam ti 1000 poruka. Nazovi me. Ovdje si. To je dobro. Sad možemo razgovarati uživo jer mi se na telefon ne javljaš. I želim ti nešto reći, Marko. Ne možeš tako nestati. Mi smo bili na spoju. Najbolji spoj u mom životu. I ti se ne javljaš. Ha? Od kad sam te upoznao mislim na tebe. Zato ti moram nešto reći. Nemoj mi ništa govoriti. Ja sam te zvala 1000 puta. Budi mi djevojka.